Ima Supreme Nexus ovde, patch 6, 11, kao da je prošla citava večnost od prošlog patcha. Plus što su jeli dodate mnoge promene, igre skroz drugačije, nismo se navikli na ovo staro, a već dolazi novo. Međutim, ne očajavajte, samo hrabro, samo fino, bliži se LCS i zbog toga je Riot odlučio da jednostavno ne petlja mnogo nešto sa igricom, već da jednostavno samo izbalansira heroje kako bi jeli LCS mogao da se igra na miru i da se menja puno heroja, da se ne igraju stalno tri ista i da svima bude zanimljivo i da oni zarade, pošalim se da bude zanimljivo. Uglavnom, šta je još i velika fora? Ja sam najavio da u ovom patchu izlazi remake sistem. Međutim, Riot kao i uvek jednostavno nije to potpuno usavršio, nisu sigurni još u to i odlučili su da ipak ne izbacuju remake sistem u ovom patchu. Znači, to će izaći u sledećem, a vi za koji još niste čuli za to, imaćete video ovde iznad anotaciju, pa pogledajte, moći ćete da poništavate LOL partije kada startujete sa AFK igračom ili neko se diskonektujete i šta već. Međutim, ne u ovom patchu, već nadamo se od sledećeg, ni još nije potvrđeno, ali o tom potom. Uglavnom, poenta ovog peča cela su je balans. Postoje heroji kao što su Nidalee, Kindred, Ekko, Azir i Lucian koji su uništavali, bukvalno bili su najigraniji, non stop su ih ljudi uzimali, imali su najveći win rate, pored možda recimo još Swaina, i jednostavno bili su za nijansu, no nijansu za mnogo, mnogo su bolji bili od realnog heroja koji su igrali na istim ulogama, što ne bi trebalo tako da bude. Sad je Riot rekao ne, po šesti put, za Nidalee možda čak i sedmi, ali ponovo je Riot rekao ne. I nećeš ti više Nidalee da uzimaš džunglu i da krljaš tamo, uništavaš, azaraš, šta već, nije ni bitno, idemo. Anivia, mislim da vraćaju promenu iz prošlog peča, što mi je iskreno jako glupo. Nisam primetio da je Nivea nešto sad ovu da uništava, ju, uzmeš Anivea, pet partija za redom pobedi. Ne, ništa, samo su poništili tu promenu, nisam siguran što, ali ajde. Svaka čast, radite, bravo, bravo. I moram je odigrati jedno, majke, vidim da li je toliko jaka, treba se nerfuje. 10 mane da ju se ozume, early game. Azir, ovo je skroz pošteno. Azir je iskreno bio jedan od najsigurnijih pikova na migu, jeste imao neke kao countere pošto je mili, ali ste mogli maltene sigurno da igrate non stop jer jednostavno samim tim način na koji se igra može lako da se farma i jednostavno čeka, čeka, čeka i onda kad leti u team fight baci onaj ulti, razori sve, uništi i pokrlja. Tako da su odlučili baš po mački da odaraju, znači golube nećeš više. Prva stvar i koja je po meni jako interesantna, a za koju ne smatram da je generalno Azirov problem bio, jeste to da se W neće više moći koristiti na turete. Da li je ovo stvarno bilo toliko bitno? Ne verujem, ali ajde. Druga stvar jeste smanjili su trajanje ultija. Znači kad izbacite onu kapiju s onim vojnicima, i ovo je ogromna stvar, znači kapija je trajala 5, 6 ili 7 sekundi, sad traje 3 sekunde non stop. Znači izbacite kapiju, 1, 2, 3, nestane kapija, prolazite normalno. Tako da više nećete morati da zaobilazite kapiju ako ste negde daleko, već samo sačekajte da istekne i nastavite da hodate kroz nju kao da se ništa nije desilo. Ovo će biti velika promjena za Azir igrače, pogotovo što će onim, da kažem, ljudima koji mainuju Azira i koji ga non stop igriju biti potrebno jako puno vremena da se naviknu na ovako nešto, jer je ogromno, ogromno, znači duplo kraći je ovaj zid, duplo. Također neće više davati bonus movement speed prijateljima koji prolaze kroz zid. Znači to se čak dešalo, prođite kroz zid, biđite brže, pobećete i oni prođu i ono movement speed, opa, eto, tog nema više. Tako da, boga mi su Azira pošteno potkačili. Kod Kortke su samo povećali damage, tačnije AD scaling na ulti. To je to. Jeste bio mage heroj, ali malčice taj ulti pravio slabiji damage kad nije ona velika raketa, tako da totalno razumljivo. Ekko po 15. put, da nije 15. ili jedno 5. put na ovoj listi, zbog čega tank Ekko je prejak, AP Ekko je đubre. I oni pokušavaju da ovog tank Ekka puste, a onog AP Ekka da dignu. Da, jednostavno se igra AP, kakav tank Ekko jeste normalni. Međutim, nikako im ne uspe, posle petog peča ne mogu da potrefe. I ovaj put mislim da su ga masakrirali, ali ajde da vidimo. Prva stvar, pasiv nećete moći da prokujete na istoj meti kraće od 5 sekundi. Znači 5 sekundi, pa onda za 5 sekundi, pa onda za 5 sekundi. Međutim, moćete na svake 3 sekunde da ga aplajujete na drugim metama. Znači novom upalite, pa posle 3 sekunde novom, pa posle 3 sekunde novom i ostalo. Znači kontate poentu. Znači ne možete na istoj meti dva puta u 5 sekundi da uradite to. Q. AP scaling je veći, jeli AP Ekko da bude jači, međutim, generalno ceo damage na spelu
je manji. Znači, to je onaj damage koji se vraća, znači kad ode i kad se vrati pravi će 20 manje damage-a. Stan na duplo V, jeli, ako uspete nekog da uvatite u onaj krug, što je... Znači, to je kao neka mini igra, majke mi, znači, Eko ima mini igru sa tim, da baci, ono će putovati 6 godina i ovaj lik treba da bude dovoljno slep i glup da ostane u tom sranju da bi ga vi stanovali. Ili da ga zajebete nekako fogovor ili tako nešto. Iskreno mislim da je obespartena promjena, ovo nije bio problem tank Eka, ali uglavnom stan traje kraće pola sekunde, bio je dugačak stan, to jeste. Znači, ne bi trebali stanovi da budu više od 2 sekunde, iskreno, tako da, ajde, možda dotle negde razumem. Damage na ulti smanjen za 50, ali ability power on scaling, znači AP Eko će vratiti tih recimo 50 damage-a, tako da, znači tank Eko trš, AP Eko trš i celokupan Eko trš, tako da, ajde vidimo šta će biti sa njim. Ajmo i ovo nano sledeći peča. Eloy, ona je iskreno ima probleme od starta, ljudi ne znaju kako da igraju protiv nje, nikako nije pronašla neki identitet kao recimo neka uloga u timu. I ono što se pronalazila negde malo kao neki top laner, nije bila dovoljno efikasna, jednostavno su joj drugi heroji bacali u senku, tako da su odlučili malo da je buffuju, ovo nije bitno. Prva stvar jeste da Q neće više pojačavati damage za 0.1, 0.2, 0.3, bonus attack damage, bla bla, već će povećavati za 10, 15, 20, 25 i 30%. Znači ovo je ogroman buff i neće više toliko zavisiti od itema, znači ovo je celokupno zavisilo od itema, prethodna je li ova Eloy, jer ako nemaš AD iteme neš dobijati damage na Q, dok sad zavisi od procenta, znači spela, znači on kako raste sve veći i veći procent, da se poveća damage, tako da možete da igrate tank, a i dalje da napravite neki normalan damage, što je fina promjena. Ovaj Harsh Lesson ili ti duplo V ima veći sad da kažem scaling, znači malo je drugačiji, pre je bilo 95 damage plus 1 total attack speeda, a sad je 1 attack speeda plus 3-3,5, 4-4,5, 5% od max healtha, znači ponovo ne morate da buildujete toliko attack damage da bi se video taj damage, već je dovoljno da igrate tanki i ako napadate tanka pravit ćete veći damage plus što dobijate i na attack damage, tako da neko koji igra malo damage orijentisano i low neće toliko patiti. Test of Spirit, ovaj slow ne, znači traje pola sekunde duže i neće više propadati tokom trajanja, non stop će trajati toliko koliko piše na spelu, nema ono da krene, ne znam koliko je sletao, kretao sa 60%, pa onda ide 30% i ovaj se svršao ubrzava. Ne, non stop je slovan, ali traje kraće, fino, toliko. Iskreno mislim da je ovo jedna od najboljih promjena na Jaxu koju su mogli dati. Iskreno, Jax je u poslednje vreme jako slab. Jednostavno nije u meti, dok on dođe tamo do 40. minuta postane biti bitan, partije 90% njih se završi. Međutim, šta je bilo jako glupo na Jaxu jeste taj njegov pasiv koji je dobio od ultija. Znači on udari, dobije stack, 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 stack. I onda kad isteknu stackovi, isteknu svi odjednom. Sad će isteći kao stack jedan, istekne pa istekne drugi pa treći, pa vi ako udarite vrati se jedan, pa onda i on istekne i jednostavno neće vam ispodpadati svi odjednom, tako da ako ne znam, a napali ste pa sad morate malo da izletite, pa morate opet da napadite, ono neće više biti toliko kažnjivo. I ovo će mu lane-u isto dosta pomoći, tako da mislim da je jako lepa promjena. Nije neki ogroman buff da će Jax sada bude ubica, ide krlja, uništava, gazi tamo, dođe, bude pentakill na 1-5, ne. Ali će mu malčice pomoći, pogotovo u tom nekom mid gameu, kad ono baš ima... Jax je takav da late game možda uleće stalno u fajde, se krlja sa svima, jednostavno preživeće. Međutim, tamo negde, decimo od 8. 9. levela, on to ne može da priušti sebi, on možda uleti, ali neće se dugo zadržati u tom fajtu, tako da će mu ovo uleti, izleti, uleti, izleti, dosta pomoći. Tako da, mislim da će Jax sad biti malo popularniji. Kindred, iskreno, zadnjih jedno 5 pečeva, jedan od najjačih džunglera, sigurno u top 3 ili top 2 malte, ne? I nju su, boga mi, momački potkačili, čak nisu ih samo potkačili, već su totalno izmenili stil igre. Ajde, možda nisu izmenili totalno, ali su više naglasili onaj, recimo, početni plan za Kindred. Prva stvar jeste da mark, to jest pasiv, traje kraće. Znači, imali ste cooldown za pasiv 90 sekundi, sad je 75 sekundi, što znači da ćete više moći, tačnije brže da birate one mete, da nekog markujete. Druga stvar jeste da su smanjili damage na Q, i to boga mi momački, međutim dodali su novi bonus. E sad da bi skontali ovaj bonus, moram prvo da vam kažem šta su još tačno uradili sa pasivom. Znači, cela poenta Kindreda jeste da vi markirate mete, vi ste Reaper, idete i sakupljate duše,
I jeli što više duše sakupite, to će vam sam heroj biti jači i pravi ste više damage-a. Međutim, samo taj koncept je bio dosta random i bio je zbunjujući. Ja, sad vam se pojavi ovde, sad vam se pojavi tamo, sad u neprijateljskoj džungli, sad ću ja ovo heroja, sad ću ovo. Niste imali nikakav redni redosled, niste imali neki plan kako da što pre i efikasnije uradite ovo, već je ono bilo totalno random. Jednu partiju imate, ne znam, 10 takova, drugu partiju jedva 3. Totalno random, ništa ne možete da uradite povodom toga. Sad su rešili da to promene i da jednostavno se imate osjećaj da možete isplanirate te stakove kako bi jeli dodatno pojačali svoj damage i jednostavno daju vam neku mini igru. Znači kao ono kod deka, da ubaciš nekog da ga zjeveš u stan, tako Kindred ima mini igru kako ću da uzmem sto više stakova. Znači, stakovi će padati na osnovu broja stakova koje Kindred ima. Znači, ako ima 0 do 2 stakova, onda će se buffovi paliti na ovom krabici i na onim, kako se to zove, raptorima, kokoškama. Tu. Ako ima od 3 do 4 marka, onda će se paliti na Kragsu, raptorima, Grompu i onim vukovima. Ako ima od 5 do 7 markova, onda će to biti red ili blue buff, Rift Herald ili oni osnovni početni zmajevi. Međutim, ako pređe 7 markova, onda će to biti na Baronu ili na Eldar Dragonu. To je onaj što se spawnuje posle 35. minuta. Tako da samim tim što znate koliko markova imate, znate otprilike gde će se on pojaviti. Tako da će sad svaki Kindred igrač morati malo da promeni taktiku, možda manje da genkuje, a više da vija markove, jer će mu damage mnogo više od toga zavisiti, iskreno. Sad, kako su to pojačali Q i da kažem nekako nadomestili oduzimanje čak 50 damage-a na Q, time što će vam svaki stack povećavati damage na Q za 5. Pa recimo ako da recimo u nekom normalnom gameu bi trebali da imate 7 stackova, što znači da će vam ovaj damage biti povećan za jeli 7 puta 5, trebalo bi da je 35, ja uvijek usredem matematiku, ali nema veze. Tako da ovo, ajde kad se doda, to je 10 damage-a smanjeno late game, što nije toliko strašno opet, ali ako odete preko tih 7 markova, onda super. Međutim, do 7 jeste mali nerf, ali nije preveliki. Tako da, znači, morate jednostavno više da radite da bi imali taj isti damage, što je iskreno ogromna, ogromna promjena za Kindred i definitivno neće biti više u tono top 2 heroja, jer ćete morati puno da se mučite. Takođe, slovno je, ono kad se prokuju 3 staka, je smanjen za 20%, kao i sam damage early game za 20%, što znači da će Kindred biti baš, baš oslabljen. Ako ste igrali do sad, pripremite se, neće vam se osvijeti. Sad, Lucigan, on je iskreno u poslednjih 6-7 pečeva ubedljivo najjači AD carry i to je najjači AD carry svaki izna, ubogi, peč, mrtvi. Još pogotovo što se neki tamo sredinom prošlog meseca pojavio se kao neki magični build iz Koreje. Pogledajte ljudi, neverovatan build, sad bi uzmete dva itema, povećate svaku partiju šta već, međutim mislim da tu ima istine. Jeste Lucian bio mnogo bolji sa tim buildom. U čemu je bila fora? Bila je fora da kupujete onaj Ghost Blade, da se zove Ghost Blade. Jeste Ghost Blade i da kupite Black Cleaver. Imao je i neki build sa onim Keystone Masterijem, postoji taj build internetu, lako ćete ga naći, Korean Lucian build patch, ne znam, 6.10 i ono, svi su to živi buildovali. Iskreno je bio mnogo jak early game i jednostavno je pravio čuda sa tim buildom. Jednostavno sam gledao čak i ljudi koji nisu bili, da kažem, nešto mnogo dobri AD carry, a imali su otprilike nekog znanja sa Lucianom. Sa tim buildom su ono pobećivali u high elu baš ono dosta. Međutim, iskreno, neko ko baš zna da igra AD carry-a i igra je tog Lucian low elo, on se digao možda 5 divizija ili tako nešto. Znači, bilo je nenormalno koliko je jak bio, tako da su odlučili baš da ga nerfuju sad i to tamo da ga najviše boli u range. Bio je neki bug da kad ste imali onaj Runner's Hurricane ili ili Rage Blade, on prokuje onaj stack na oba udarca. Međutim, ne bi trebalo. Samo prvi udarac je basic attack, onaj drugi kao magija. Tako da su taj bug popravili. Obično ne komentarišem ove bugove, ali ovo je bio jako bitan bug. I čak su neki ljudi mislili da to tako treba, ali nije trebalo. Znači, onaj prvi udarac je basic attack kad se prokuje iz pasiva, jel, dva udarca. Međutim, onaj drugi nije. Tako da obratite pažnju tu, više se neće pali dva put. Range na Q, tačnije ona dužina udarca je smanjena za nekih 15%. Takođe je smanjen i AD scaling, što znači da će praviti manje damage-a. A promenjen je vizualni izgled ovog skilla, kako bi jednostavno mogli da vidite koliko je on dugačak. To je to. Znači, nerfovan je Q dosta, a takođe je nerfovan i duplo V za 100 range-a. Verovali li ili ne? Ne znam gde sam ostavio vodu. Ja ostavio sam vodu daleko, a sad sam se upljivo
ovaj patch, boga mi, već sam se upljuvo od objašnjavanja. Morat ćemo popijem malo vode, dok pričamo o Maokaju. E, Maokaju je smanjena health regeneracija, što vi apsolutno nećete primetiti, boli vas patka za to, iskreno, totalno iskreno. Ali zato cooldown na Q je povećan, early game-u. Iskreno, na Maokaju se pre uvek maksovao E. Ja znam dok sam igrao to tamo, treća, četvrta sezona, međutim, u poslednje dve sezone se maksuje Q, jer je iskreno mnogo bolje i slow, i pravi lab damage i ono za lane-ovanje i sve. Tako da su odlučili taj skill baš koji mu se prvi maksuje da ga potkačili, bio malo jači nego ostali heroji. Tako da je cooldown samo early game povećan, a na kraju ostaje isti. E sad, čudotvorna Nirdala koja nevratno brzo čisti džunglu i beži za 2 do 3 levela od svakog drugog džanglera, što iskreno nikako nije fair. Znači, jednostavno nije fair nikad bilo. Ja sam ovo spominjao zadnjih 5 pregleda, peča neću da smaram opet. Ali su sad bukvalno nisu udarili ni na damage, ni na heal, ni na oni novi, jednostavno na tu brzinu njenog čišćenja. Pasiv. Movement speed bonus sada traje, no, tačnije u manjem range-u može da se pali. Pre ste imali taj movement speed bonus, kad ste imali neprijatelja koji je markiran onim, jeli, markom od vašeg, od zamke ili šta već pogodite ga kopljem, pre ste mogli brzo da trčite ka njemu od 550 ovih jedinica range-a, a sad je to smanjeno maltene 3 puta. Tako da morate da budete baš blizu mete da bi ono trčalo jako brzo prema njoj, što je pogotovo boli u džungli. Znači, neće ni da li više moći da očisti svoja dva kampa i da onda dođi da krade red buffa-vo vama. Ja iskreno čisto sumnjam da će moći, ali eto, probajte. Nisam iskreno igrao ja nešto puno, možda par puta, ali bit će dosta slabije u čišćenju džungle, to definitivno. Druga stvar, Pounce. Dobijali ste onaj reset 70% cooldowna ako ubijete bilo šta. E sad nećete dobijati 70%, već early game dobijati 40%, ali će late game ostati isto, baš zbog toga što je ona early game uništavala toliko džunglu, a ne late game. Tako da iskreno mislim da će on napokon malo smiriti Nidali, da se igraju malo neki drugi džungleri, Majkum, a ne samo ona. Ryze poprilično jednostavno, damage na Q je smanjen, cooldown na ultiju je povećan na 50 na svim rankovima. Idemo dalje. Swain, ovo je bilo jako interesantno. Oni su kao radili neki mage update na Swainu i to smo svi videli, jel, igrali smo ga. Međutim, taj mage update je bio teško govno. Swain je imao najmanji win rate, imao je neki 30% od svih mageva. Nešto jako bedno, znači nešto se raspada se koliko je loš bio. Međutim, u prošlom patchu su ga buffovali kao daćemo ti ovo, daćemo ti ovo, daćemo ti ono, i ja nisam video da su ti buffovi nešto puno uradili za ovog Swaina. Međutim, kako kaže statistika, on imao 57% win rate, uništavao je lik, kidao je, gazio je, pa ga sad nerfuju. Ajde imamo šta mu nerfuju. Smanjuju mu, jeli, damage po sekundi za 10 na Q. Smanjuju mu heal na ulti za čak 20, znači po ovoj tici. I ovo skalovanje je vraćeno. Tačnije, ovo je bio neki bug vizualni. Pisalo je da je skalovalo na 0.1 ability powera, kao sad skaluje na 1.12 ili tako nešto. Nebitno, uglavnom Q pravi manje damage-a, R vas healuje manje. To je to. Talija, iskreno meni se jako svidio heroj, mislio sam da je dosta jak, međutim, ona je u posljednjih, recimo jedno pola godine, jedan od iskreno najslabijih heroja koji su izbačeni. Ajde, izašlo je dva heroja u posljednjih pola godina, ali recimo možda i u godinu dana, eto. Baš ima male vrednosti, nekako najveći win rate njen je bio na midu, gde nije možda toliko mogla da pokaže ono sve što ume. Iako je maltene projektovana za mid zbog tog ultija koji može brzo da skoči na top i na bot, ali nije se nešto proslavila. Šta su izmenili na njoj? Povećali su joj health, znači bit će jača. Q će praviti dodatan damage minionima, što je jako interesantno. Zašto? Zato što niste često mogli da očistite minion wave kada stojite na onoj prerađenoj zemlji. Znači, tup, tup, tup bacate, ali se ništa ne dešava. Ovo su bili hotfixovi koji su ubačeni tokom patcha 6.10, zašto ona bila jako prejaka, pa su i nešto smanjili manu. I cooldown je smanjen na onoj zemlji, znači kraće će trajati jednostavno. To je ubačeno tako da je već live, to niste primetili. A sad šta su uradili jeste dodatno su povećali health i pravi 50% damage-a minionima sa Q. To je to. Vel'Koz promenjen kao mage, delovao je da će biti super, ispoje teško govno, buffuju ga. Slow na pasivu traje duže za nekih pola sekunde. Ulti pravi manje damage-a, međutim, sad će moći da pali one stakove pasiva kako udarate i kad upali, jeli, pravit ćete onaj true damage nakon toga, što pre niste mogli. Ako niste izmarkovali metu, neće biti true damage-a. Sad ako izmarkujete metu dok pucate ulti,
ono će praviti tool damage. Zed nerfovan, sad će većina ljudi da preseče vene, da se ubije, da se obesi, da kaže napuštam LOL, neću više nikad igram, mamu vam vašu, cigani jedni šupci. Međutim, nemojte još plakati, deco, polako. Smanjen je damage za 25 na Q. Što je da, užasno, ja samo igram Zeda, neću više izaći nikad iz Silvera, ali nemojte plakati još. Smanjen je i bonus attack damage za 0,1%, što znači da će ovaj damage biti još manji. Ali, kad gađate nekog sa dva šurikena, ili sa tri, ili sa četiri, da li je to moguće? Ne verujem, mislim da je moguće sa tri možda čak, ako baci ulti, ostavi senku i onda idu tri. Mislim da je moguće da pogode tri šurikena. Ako bacate dva ili više šurikena na istu minutu, oni će praviti za 25% veći damage, zato što je to buffovano. Tako da, eto, loš Zed će biti sranje, dobar Zed koji sve gađa sa dva, tri šurikena će biti isti, tako da, sve zavisi od vašeg skila. Ako ste dobar Zed, nećete primetiti neku veliku razliku, ako ste đubre Zed, sprostit ćete vene, obesit ćete se i šta već sledi posle toga. Nemojte, deca, to je samo igra, nemojte plakati, imate i dalje vašeg omiljenog heroja Yasuo, s njim ćete se popeti do Silvera. Ari, ovo je jedna od naj, da kažem, bitnijih i kvalitetnijih promjena koje je Ari dobila u poslednjih, pa recimo, jedno 16 godina. Ovaj buff će, mislim, u korenu izmeniti njen gameplay i kako se ophodite prema samom heroju. Znači, pazite sad dobro, ovo je jako bitno i mislim da, pogotovo u rankedu ćete primetiti ovako ova izmene. Znači, od Ari oni repovi, znate, ona je lisica sa 7 repova i šta već, će sada, realistično da se pomeraju na način na koji se pomera heroj i ovo će se prenositi na njene skinove. Idemo dalje. Aurelion Sol. Nije se dobro gasio efekat kad onaj Q naleti na Windwall ili šta već, bio je neki bug. Sad će to raditi normalno, to je to, glupost. Nidali dobija nove splash artove posle 2,5 godine, tad su ih obećali. Znači, kad je urađen visual update Nirdale, rekli su dobija nove splash artove, stiže za patch ili dva, međutim 2,5 godine kasnije napokon ih je dobila. I mi lajki. Ova je fin, ova je onako malo manje, ciganka Nidali, ova je onako, prošli mi je nekako bio bolje, ali ova je moderniji. Ova je skroz fin i ova je baš onako dobar koji ima taj skin, ali ovaj boga mi je najlepši. Ovaj, možda kupim nekad ovaj skin, 100% neću, lažem. Čizme. E sad ovo, iskreno, nikako ne mogu da skonda, po meni su čizme poprilično beskorisne i traćen je golda, iskreno, u ovoj šestoj sezoni. Jednostavno, toliko je smanjena vrednost čizama, pogotovo što su uništili one enchantmente, da je to strašno. Jednostavno, nekako kad kupujem čizme, sve me duša boli, ja zašto moram da dajem pare za ovaj smrdljivi item. Ništa mi ne dajete, nasti nekako izgubio vrednost. Movement speed je jedini bio bitan i zbog toga ove čizme nerfaju već treći put. Nekako jednostavno čizme su mi traćenje para, iskreno. Ništa dobro ne daju, ništa nisu nešto preterano bitne, a jednostavno morate ih uzeti, teli na teli. Tako da mislim da bi trebali nešto da urade s čizmema jer su generalno jako smor. Čizme su teško sranje. Novima su povećali ponovo attack speed, novima su povećali attack basic attack reduction, to je smanjio vam attack damage na attack speed na heroju koji ima čizme. Trinity Force je izmenjen. Ima drugačiju statistiku, builduje se drugačije, košta malo manje. Builduje se i Shina, to je ono plavo. Fage-a, to je ona macola. I ne koristi se više Zeal, ono žuto, već se koristi Stinger, ovo. Ovo plavo, ovaj plavi mač. Znači, koriste Stinger, nije Singer, već je Stinger. Košta za nekih 70 golda manje. Daje vam attack speeda za 25% više. Cooldowna vam daje više. Ali zato nema critical strike šansu, znači ako ste igrali na crit, AD carry i ostale gluposti, nećete više to imati, ovo će možda malčice zaboleti. Korki, ako ste igrali sa Trinity Force-om i sa Infinity Edge-om, neće više imati toliki crit i ovo će ga poprično zaboleti, dok na ostalim herojima koji su buildali ovo, neće primijetiti neku veliku razliku, iskreno, jer uglavnom ti svi ostali heroji nisu toliko išli na crit tipa Jax i šta već. Tako da mislim da će ovaj attack speed i cooldown reduction mnogo više goditi Jaxu nego što mu je godio ovaj Critical Strike Chance. Tako da će heroji koji su koristili Trinity Force sem ovo Korkija biti za nijansu jači. Nije da Korkiju neće koristiti cooldown reduction i attack speed, ali definitivno mislim da je sa onim buildom Infinity Edge Trinity Force ovo mu je više značilo. Stinger je izmenjen, zbog čega? Zato što se buildu Trinity Force, pa je red da ga promenimo, košta manje, ali daje manje attack speeda. Pa s tim menjaju iteme koji su buildovali iz njega, Nashor Tooth košta manje, ali ukupan item više.
dok se sklapanje ovog Derviš Blade-a košta manje, ali ukupno košta više. Witstand košta manje 300 golda, čak vero ali ne, i builduje se drugačije, piše ovde i kako, mada ko još ovo normalan kupuje. Dynamic U, oni su obećavali zadnja tri peča da će napokon biti fino izbalansiran, da ćete dobijati protivnike koje možete da pobedite, bla bla bla, one palne priče za decu. Svaki peč ovo stavljaju. Iskreno, Riot je pod najvećim hejtom trenutno i pod najvećim revoltom fanova u poslednjih, ne znam, 2 godine. Apsolutno nikom se ne sviđa Dynamic U, svi ga pljuju, svi žele solo Q. Ljuti su na Riot, napuštaju LoL, gomila ljudi, oni stari igrača, kažu da više ni ne igraju, ovo je smara, sranje, teško. Jednostavno, ranked u LoL-u polako gubi smisao. Ali to možda ostavim za neku drugu temu. Popravili su ga, sad će vam biti bolje. Ako ste napustili LoL zbog ovoga, vratite se, probajte, bit će vam bolje. E sad, ne znam da li se sećate kad je bio onaj Showdown ili Snowdown, mislim da se zvao Snowdown, imali ste posebnu opciju u LoL-u, ona pojavi se pored tamo shopa, da stisnete i ono vam se pojavi, ne znam, 5 slotova. I otključava vam se 5 popusta na skinove, random neki u shopu. Evo, hoćete ponovo dobiti tokom trajanja ovog kao letnjeg nekog raspusta ili šta je, o koji je ovaj event, ne znam. Imali ste to i za Runal Revel, tako da ćete dobiti popuste na 5 skinova random u LoL-u, tako da možda dobijete neki 70% popust, neki 20, neki 10, šta već, nešto što vas bude zanimalo. Vidio sam da su ljudi ovo jako voli, da su puno trošili pare na to i radite to video i oni vole pare i zbog toga, evo vam, deco, kupujte. Bug fixove nikad ne čitam, ovo je trebalo da radi. Novi skinovi koji nas čekaju su jako interesantni, mada malo loše izgleda ovaj Splash Art. Le nešto, El Leon Velibor, El Leon, ovaj skin ne radi i El, a sasto imamo isti skin iz dva ugla. What the fuck, nije ni bitno. El Leon Gnar, El Leon Mundo i Voliber, Velibor, Đole, Medo, kako se zove, Kapetan Medo. To je to za ovaj pregled peča, ja se nadam da sam uspio malo da vam približim trenutno stanje u LoL-u, bio malo detaljniji pregled i malo sam više vremena posvećivao određenim stvarima, ali realno ovo gledamo jednom u 2 nedelje, možemo da odvojimo 10 minuta više. Mislim da će i za vas koristiti, za mene, jednostavno da objasnim, ne samo da pročitam, ali da se dešava zbog toga, već da kažem, e, to su radili zato što je ovo bilo skebano prošli peč ili 5 peča, pokušaju šta već. Nije ni bitno, svi zanimljiviji League of Legends klipovi koji su bitni u poslednje vreme će se nalaziti iznad ove moje glave, kao anotacije, pa isklikćite šta niste pogledali. I toliko, ja vam se iskreno zahvaljujem, podržite kanal jednim klikom na subscribe, lajkujte me na Facebooku da ispratite šta se dešava kod mene, možete na Twitteru, Instagramu, Tumblru, šta još ima, neki socijalni mreža i ostale gluposti. Ako imate potrebe da pomognete nešto i da ostavite neki lep komentar, imaćete sve informacije dole, kao i polje za komentarisanje. I neću vam oduzimati više vremena, uživajte na Summoners Riftu. Iskreno vam se zahvaljujem i vidimo se neki sledeći put. Ćao!